I, dobro, Candy je jedan od onih što je jak na rečima, jako slaba dela ima. Misliš da je zato pobego? Da, kad si ti prišla, video je već da ne može da se izbori i otišao je rekao, samo najavite pregled dana, brzo ću se vratim, još se nije vratio, tako da... Možda sprema neko iznenađenje. Idemo mi odmah na sledeći pregled dana pa da vidimo šta će se desiti posle u emisiji. Pet sati i četiri minuta. Ti se njemu sviđala i on i te, kako će onda tima tačka i kraja? To što gleda prijatelja, to može nego meni ne. I šama ne možete lagati. Dobro, ako ćemo tako, Mićo, ona je dolazila kod mene. Ja tebi pričala o Luki, ja plakala tebi o Luki. Kad me god zakriš, ja sam tebi plakala zbog stvari koje sam ti pričala. Da, i baš zbog tog Luki, ja tebi sad postavljam ovo pitanje. Zato što u tom periodu si isto bila s tim Lukom. Da, bila sam. Ali ja ne stavljam sebe, nego pričam o Anđelu. Da, pogriješila sam. Anđelo je rekao šta imao, ja sam rekao. O, čiji ti ovdje pitanje? Pa može raditi, možete svi koji ste pratili. Zato što je u tom periodu, zato što u tom periodu smo isto s Adicom, ja i da različu to. Postoji samo jedna rečenica. Koja? Da, pogriješila sam i kraj. Ona treba da stoji za svega što je bilo, kaže to je bilo kada sam sa Stefanom super sam i ćeo. Ona je, ja ne znam što je problem. Ali šta treba da kažem? Da, nije to meni... Sve što mislite da se desilo, desilo se i to je to. Nije to redu čak. A šta sam uradio? Šta treba da priznam? To mi recite. Evako. Da je bio na kraju... Evako, ako imaš dečka u spoljnom svijetu, ne ide da ja kao tvoj prijatelj radim ovo. To ne ide. To mi radi car, to mi je car. Ne može niko da ti radi! J***i suđe da ti... Niko! 5 sati i 7 minuta. Ne razumijem, sve ste... Nisam znala da je pravio reality, ako neko spusti dupe na moj krevet, a ja imam dečka da sam ja nemoralna. Da, sad to što ti imaš, da, ne mogu... E, ti začepi tamo. Ti se ne mešaj. Nije seo tako, nego je ležao pored tebe. Nije sad uopće to bitno, ljudi. Ostalo drugo pitanje je pitao Čorba. Postoji snimak i nema da budeš bez obraza, nego se pokri ušima i čutiš. Ja znam da ne bilo. Sada bilo, ajde, marš tamo. Marš tamo, rekao. Nije ni odgovorila. Kako? Šta, treba samo ja? Marš. Kome ti govoriš marš? Tebi. Pa tako ti me napala iz preprodavljene isto. Ona mene maršira. Ona mene maršira. Ti si mene gurala iz prodavnice 10 puta, devoj. A dobro sam prošla. O, pa to je naša Jovana koja nije agresivna. A ti si gospođa sa marš, jel? A, jo, sram te bilo je ona. Žuturača, 40 godina. Ne, kad sam o 40, ako Bog da za 7 godina bit ću. 5 i 13. Anđeo je primetio da se on sviđa Jovani. Ne, nikad ja nisam to rekao, da se ja njoj sviđa. Rekao. Ja nisam rekao to, ja sam danas rekao kao što je bilo sa Vladom. Kad je... Gledaj, gledaj. Kao, znači, ne. Ja lažem sam. Ne, ovako, svaki put kad... Samo se! Čekaj, hoćeš slušati mene? Ali ja ću da te podsjetim. Garderober i sedenje moje. Evo ovako, dođe meni Nadica i kaže, ima, baca se tu neki pogled. I ja kažem, kao što sam rekao danas i Vladi i svima, ja kažem, ja ne mogu da kažem da nikad nije bilo pogleda ili bilo šta. Dobro. Znači, ja ne mogu da ustanem ovde, pogotovo ne mogu zbog Vlade gde sam sedio i da kažem, nikad nije bio nijedan pogled, ako si ti video, ako je Stefan video, ako je bilo ko video. Ali, nikada nijednog trenutka nije dolazilo do toga. Znači, ja najmanju komunikaciju od svih koji su, znači, povezivane sa Šebezom, sa Čorbom, sa Vladom, sa Stefanom. A ne, a povezivane je u priči. Zašto? A zašto s ovom nije? Zato što si ti minori? Zato što nije! Zato što ne postoji! Čekaj, Jovana, stani! Dobro, dobro. Sad. Zato što si ignori. Čekaj, stani. Ne, ne. Dobro, Stefan, evo, ja sam glupa. Stefane, znači, govorim s kim je sve povezivana. Bio je i car jedno vreme mnogo dobar. S njom nije se odvajao. Nije bila mu i ona, Milen, sve to. Od svih ljudi ostalih najmanje je bilo interakcije naše, bilo koje priče, muvanja, bilo čega, pa sa Šebezom išla svaki dan ovde. Znači ja kažem, ja ne mogu kažem da nikada nije bilo pogleda. I sad kad meni dođe Nadica i kaže, aha, baci... Ne, nego kad Nadica dođe i kaže, na primjer, aha, ima nešto ili kad sedimo Vlade i ja i kad ti okneš pogledaš u mene, ja u tebe, ne mogu kažem, nema. Dobro. Ali što... Znači, nikad nije bilo pogleda. Može i pogledi da vam... Da, evo, evo, ja sam imala da neku situaciju, da neku situaciju, neku prometarišem, ja sam imala... Ti je normalan, ti imaš koja je ovo čove briga. Šta ćeš ti sad, da vraješ nju? Alo, slušaj.
Mi stojimo u garderoberu. Ti uđeš, izađeš, uđeš. Dobro. Svaki put se potrefi tako. Ja sam rekla, šta je ovo, imate teo? On kaže, ja, kao ne. Dobro. On nema ovaj reakciju na tebe. Ja imam, on nema, znači on je meni ignorisao. Ja sam, sad. Što to nisi rekla barem jednom kad sme napade za Vladimira? Što zato što on dečko ignoriše, ne želi. A, e onda, gledaj. Ako sada, sad ga se sve pano, sad to da kažeš. 5:41. Ma bio sam toliko gladan da ću da se zakucam sad. Imam poklon. Još jedan. Koji? Zažmuri. Čekaj. Vari. Čije je to? Tvoje. A koga si to uzela? Sad je tvoje. A stavi negde u mazir. Kako ću da ga zoveš? Žika. Ne. Žika. Žika slika. Ne zavim. Moje se zove Nancy, kako ćeš to je? Pensi. Kao Anđelino... Žika. Aj, smislit ću, brate, samo stavim. Kako si usro sve sad? Ona je najjača, to kad se ne bi... Kako si usro sve? 5:44. Imaš taj senzor kako ideš, nekad ovako ideš, nekad se savniš kog infla, kako zavisi ko. To je Anđo, ne, ne, ja sam rekla. I doviđenja, i šta je dobro? On te poštedio, danas nije teo da bude surovo. Iskreno da ti kaže takav je momak, ja sam rekla, ne, ne, potrebno ti da to je to zapravo. I odbio me. Doviđenja. Kao što ja. Ja sam telo me odbio. Kao što ja se lupam, šetam. Negde pa neko kaže, evo ono, išto ga štenim. Zna on kako izgledaju žene koje viri. Kako ono kažete, iz oči i tako dalje. Što meni viri, jel? Gledaj. Jel meni viri? Ja sam krenula sa... Ne možeš njom da se... Alo, bre, Stefane, rekao mi kažu viri toče, to je okej, ne razumem. Stefane, kako je što moja rečenica? Pa rekla je, viri, nije prije rekao... Ja mogu da kažem. Kao ja kad šetam, kako ono Stefane što kaže da... Ali zato što to radite, zato ovako reagujem. Hoćete sad mir jedno spavati? Ne slušaj. Ne razumem. Iskrena si. Ženu mrzac. Ne, nego mene mrzite. To je u tri priče dokazano s muškarcima. U tri. 5:55. I ti... Mi je trebala tvoja paška, ti nisi bio tu. Niko nikad nije bio tu kad mi je trebala podrška, niko. Kroz sve sam išao sam, kroz sve. 5:59. Gdje bi bila ona sad, da nije bilo mene? Pa vi ste govorili da bi bila kući, ne ja. Ti si govorio da bi bila kući. Ne ja, ti si rekao da sam ja njoj karta za opstanakom. Ti. I kviča, bre. Njena priča. Ja se govorim za nje moja priča, ovdje ovog deset. Branite ni da vam je iz kuće. Ti, Đedoviće, branite ni da vam je iz kuće. To znam. Vladimir, ja sam njoj sada rekao deci do sve tatka. Ti zolandela. Ti si je branio, viš nego mi si kraj. Nisi dao da idu ništa kraj. Nikad. E, pa onda sada. Nikad je branio nisam. Onda budemo ja branio. Nikad je branio nisam. Filipe, sam je branio? Ne. Janjuše, sam je branio? Ne. Ja ne znam, ja ne znam. Pa evo, pitao sam Filipa, Filipe, sam je branio? Suzdržan je uvijek bio, šuti. Suzdržan sam bio, ali je nisam napadio. Ajmo tamo. 6:28. Ja se u Aleksandru bio na početku svidjela, mi se bio sam se ono krenuo zaljubljivati ovo ono u minus. Ti ponekad odaješ utjeca kad ti se i dalje sviđa Aleksandra? Ni malo. Ponekad. Od onog momenta od kako je... Prošli utorak si ležao kod njedva, sam te skinuo s njeje sa krevetu. Ma sprdo sam se. Pa vi se sve sprdate, pa ja vas ne znam kada vas shvatim za ozbiljno, kada se sprdate. Nije to totalno sprdno. Pa ma se ne zna kada ste ozbiljni kada se sprdate. Od onog momenta kad je meni Mina neke naznake pokazala kad je ušla, od tog momenta... Nedostaje li ti ona ljudina? Da. I došli smo do onog dela emisije kada znamo da ste sve ispratili, kada je na nama da kažemo da nas gledate i sutra. Završavam ovu emisiju jednim kvizom za koji ste se prijavljivali na broj 0677300300. Gde si do sad? Tako, nadam se da su... Šta? Znači... Jel si spremio neko iznadženje ili nisi? Ponudio sam sad jedan nastup na Zadrugoviziji. Da nije možda Paulin? Pa ti da si mogo, ti se ne bi ni vratio. Ja sam mislila ti spremaš...
Mislila sam da spremaš neko iznenađenje za Šopić, ko ti si išao da gledaš Paulu. Pa eto. A sam se baš iznenadila. Pa ti sad plači ko Miljana. I posle, što neće ništa biti između nas? Ma, bit će, nego ti kažem. Bi. Nego ti kažem, brate, baš se oduševio. Znaš kako igra devojka? To znam. Mislim da to i... No comments. A da vidimo kako su naši gledalci... Vidimo kako oni igraju. ...propratili naše preglede dana i čitavu emisiju.